Što se tiče Van Cleef-a, 3 parfema u kolekciji, pogodite, znači čik pogodite, Santal Blanc, evo ga. Krenut ću od njega. Parfem također za koji sam dobila brdo komplimenata. Imamo sve što ja volim ponovo ovde. Znači imamo nektar smokve u visokim notama i mandarinu. Onda u srednjim notama, što je sjajno, imamo sandalovo drvo i ljubičicu i u donjim notama imamo mošus, tonku i benzoin. Ljudi. Znači, bukvalno, evo sad, ovo neka bude edicija parfemi droga. Ovo je parfem droga. Znači što volim, kad uzmem parfem prvi put i u roku od pola sata dobijem kompliment, znači gde se pojavim, to se desilo s ovim parfemom. Van Cleef obožavam. Svaka kompozicija je prelepa na svoj način. Kad sam ja videla Santal, pa kad sam videla Blanc, sam odlepila. Ludilo za komplimente, ludilo za proleće, ludilo za leto. Naprimer, nema kokos, ja osetim nekako miris kokosa ovde. Nema vanilu, ja osetim nekako vanilu. Ali, prodorno, lepo, ne slatko, nego zapravo shvatila sam to je to. Volim slatko, ali da nije slatko, nego da je sveže. Ima li vas još? Pišite mi u komentaru.